Ja ću sada pozvati sve članove, zamenike članova odbora i sve narodne poslanike da održimo sednicu administrativnog odbora u holu Narodne skupštine. Gde ćemo... Služba, ček sam malo, Konstantinoviću, ne može služba biti starija od poslanika. Ti si zakazao, oni su dužni da otvore vrata. Niko iz službe ne može da procenje ono što uradi zamenik predsednika ili ono što uradi narodni poslanici. Dakle, ta idiotarija da je svako stariji od poslanika u Narodnoj skupštini mora da se prekine. Ako je zakazano, ne može niko iz službe procenjivati da li smo u pravu ili nismo u pravu. Ovo je dužni su da otvore. Očigledno nasilje koje sprovodi Srpska napredna stranka nad poslanicima u Narodnoj skupštini, ovo je nasilje koje se sprovodi nad građanima Republike Srbije. Mi ćemo tražiti od službe da nam omogući da održimo sednicu. Ja sam takav zahtev već uputio zvanično da se omogući sve u skladu s poslovnikom da se ova sednica održi. Zakazana je sala 4 u skladu sa poslovnikom i mislim da je ovo sramota koja se nikada nije dogodila u istoriji parlamentarizma u Srbiji. Evo, Konstantinović, treba nazvati sekretara Skupštine kao zamenik predsednika da nazoveš sekretara Skupštine, da sekretar Skupštine obezbedi. Evo ja sad imam predlog da mi svi, slušaj, sad ćemo mi svi zajedno da odemo kod sekretara, da pokucamo, da kažemo dobar dan, dobar dan, pa neko odgovori pred novinarima o čemu se radi. Tako će biti najbolje i najobaveštenija će biti javnost. Stajmo svi zajedno, pa naravno. Možemo da neko, bez vas i ne vredi ovo. Gde sedi ona sad? Da vidimo kod koga je. Znate gde sedi? Zaključali zavod. Idemo kod sekretara. Ako nema nekog kalauza. A gde je ova sad? Sto ovde u kolu. Jedna od ovih. Ovo je sledeće. Nemoj ulaziti, čekamo. Ne, čekamo mi prvo članova odbora. Da se okupe novinari i sve. Šta kažete? Da. Ne, treba nam, sad nam ne treba ključ, sad nam treba generalni sekretar. S ključem ste zakasnili sad. Jel to? Šta je s vama? Ne, sam. Ajde, nemojte vi, pa ko ste vi da najavljujete pobogu? Šta je s vama? Hoćete vi određivati smemo da uđemo ili ne smemo da uđemo? Ajde, vidimo. Dobar dan. Dobar dan. Došli smo kod generalnog sekretara i potrebna nam je hitno. Pustite novinare unutra, pa nemate vi pravo da branite bilo kome da uđe. Šta je s vama? Ko to sprečava? Ma ne možete vi sprečavati poslanike da uđe unutra. Šta je s vama? Pa šta je s vama? Ajde, sklonite se. Ma nema, ma ljudi bre, šta je s vama? Nemate vi pravo nikoga da sprečavate. Šta je s vama? Radite vi svoj posao ovde, nema nik... Nemojte praviti incident. Jel vam cilj incident? Mi smo veoma smireni, ljubazni, nek uđu novinari, nek to vide. A ne da vi posle dajete zvaničnu verziju događaja. Puste ljude, nek uđu lepo. Izvolite, uđite slobodno, pa nema ovde niko ništa da krije. Uđite slobodno. Uđite slobodno. Pa pogledajte ovu demokratiju. Šta je ovo? Ma ko kaže? Ma je li ona zabranila? Ona kad zabrani, vi onda postupajte. Ne možete vi svojevoljno zabranjivati bilo kome da se šeta po hodniku. Izvolite, uđite. Uđite svi, pa čekaj, pa jok, sad će obezbeđenje pred svaku kancelariju da određuje ko može da uđe, ko ne može. Pa ja, ovo nikad nije bilo. I vi tonete sve dublje i dublje, srljate. Umesto da ste inicijalnu grešku priznali, vi sad ludujete. Evo, čekamo, ljubazno smo se najavili. Zamolili generalnog sekretara da odvoji nekoliko minuta, pa ćemo nju lično onda pitati... Zašto ključ nije stigao na vreme? Dobar dan, jesmo mi na redu? Dobar dan, sačekajte malo. Evo, sačekat ćemo. A samo, da li taj saziv je tu za ovaj drugi? Da li je sekretar tu? Jeste, naravno. Zauzeti, jel? Piše knjigu. Ko je bio čovjek koji vas ispričavao da odluči? O, to znam, neko tehničko lice. Ovde je sve pomešano. Iz obezbeđenja nebitno je ko je. Ovde je sve bitno ko je on personalno, ali da li je moguće da u Narodnoj skupštini svi odlučuju osim narodnih poslanika? Da li ćemo dobiti salu, da li ćemo ući u neku kancelariju, da li je saziv u redu ili nije? Ne može niko ko je ispod narodnog poslanika o tome da odlučuje. Problem je što je za poslednjih 15 godina toliko srozana Narodna skupština, toliko je kao institucija izgubila ugled da svakome iz bilo koje službe pada na pamet da dolaze i nama da od
određuju šta ćemo mi raditi. To više ne može. I to je suština. Pa očigledno da je na delu i anarhija. Ovde se radi o tome ko se na kom mesto nađe, tu funkciju obavlja. Ma nije zato. I tehničko lice, nemojte da iznenadi da jednog dana tehničko lice bude i sekretar. Ne, mi sad hoćemo da razgovaramo sa sekretarom, pusti vi to. Mi moramo da se suočavamo i sa tom činjenicom da sa tehničkim licima, sa osobljem, borimo se za svoje elementarna prava. Dok sekretar piše nešto, neku knjigu, nešto šta. Ali mi sad insistiramo, evo oni sad nude ključ od sale 4, ali mi sad to ne prihvatamo. Dakle, hoćemo da čujemo odgovor o čemu se radi. Samo se sekretar konsultuje. Sačka ćemo vidjeti da smo mi vremena imamo. Nigde ne žurimo. Imamo razumevanje. Koliko sam video, i Martinović još nije stigao, sačka ćemo i zbog njega još nekoliko minuta. Sekretar tu. Čekajte, smo pozvani da uđemo ili? Samo moment, molim vas. Čekajte, opet to neka segregacija. Pa ne možete kad niste poslanik. Šta je sad? Pa ne možete kad niste poslanik. Moramo mi prvo... Ne, ne. A jeste vi pozvani da uđete? Jel vas obavestio neko? Evo, samo sačekajte da mi uđemo. Sekretar je zvala da uđete. Evo, da se ne bi sekretar osjećao ugroženo, evo nek uđe obezbeđenje. Mi nećemo sprečavati. Pozovite ako treba još. E, pa ovo odiš. Izvolite, evo. Evo, zato se zove Narodna skupština. Zato što ima Narodno obezbeđenje. Ovo je sve bolje od boljeg. Ovde u skupštini videli ste, nije tajna kod koga je ključ. Ovde je tajna samo ko daje dozvolu da se taj ključ upotrebi. Da li ga daje generalni sekretar skupštine ili ga odobrava Martinović. Videli ste na prošloj sednici odbora kako Martinović brani sekretaru da u skladu sa poslovnikom obrazloži svoj predlog. Kako se zove sekretar? Svetislava Bulajić. Bulajić. I bilo je potpuno očigledno da je ona želela da obrazloži. Yes. I krenula i onda je on rekao ne. Što je opet skandal. Zamislite da sam ja, na primjer, kao narodni poslanik iz opozicije, rekao generalnom sekretaru nemoj da obrazlažeš, ne treba da obrazlažeš. To bi onda bio skandal, ali Martinović je predsednik poslaničke grupe režimske stranke i njemu je valjda sve dozvoljeno, on sve može. Ako je mogo nama da uskrati reč, pa što onda ne bi mogo i generalnom sekretaru skupštine? To je sad velika neizvest. Šta kažeš? Evo, tu su. A možete se svi da budete fotoreporteri. To je pravo javnosti na informisanje. Ja se izvinjam. To je demokratija na delu, neposredna. A čekajte, šta sad da radim? Ne, pa mnogo ih. Vi vidite da ovo i što snimi kamera Martinović posle izađe pa laže, potpuno bezočno. Prema tome, zamislite tek da nismo imali kamere, zato su kamere izuzetno bitne. Da se sve snimi, jer oni lažu i kad snime kamere. Profesor pravnog fakulteta, zamislite kakva je to ironija. Profesor pravnog fakulteta treba studentima da objašnjava na fakultetu kako je i na koji način treba čuvati demokratiju. Aleksandar Martinović. Čovjek ne može da veri. Kakav je osjećaj tih studenta, to nas interesuje. Da gledaju profesora koji prvo krši demokratske principe, a drugo laže. Ajde ovo prvo i nekako da mu čovjek oprosti, ali kad laže, znači kamere su prisutne da snime sve. Da vidim, mogu li ja doći? Da kucnem? Da vidim. Da vidim što je to Konstantinović bolje od mene, pa on može, a ja ne mogu. A evo kamere ne kucu da vide da li je to. Meni je Konstantinović bio sumnjiv još kad su ga izabrali za zamenika Martinovića. Mada čovjek ne može da veruje kad je u pitanju Konstantinović, on je tvorac ovoga poslovnika. Demokratskog poslovnika. On je na neki način začetak. Neki tajni dogovor. Dobili smo ključ od sale. Jeste vi ključar? Ja ključar nisam, vi to dobro znate. Dobili smo ključ od sale. Ja mislim da su ovo bila neka politička naređenja od strane SNS-a stručnoj službi i stručna služba je na obrazloženi zahtev odmah dala ključeve od ove prostorije. Tako da idemo pa ćemo sami da otvorimo vrata
i da uspostavimo... Ali to treba dati nekome drugom, to treba nekome drugom dati iz službe da to uradi. Nije loši Konstantinović da sam otključa. Evo, pošto je služba na odmoru, danas morat ćemo sami da otključavamo kancelariju. Ej, ponesi ga da nas ne zaključaju s polja. Ovo Vanja uslikaj, samo malo, pošto je spremljen na salu. Ček. Očigledno spremljen.